Gospodine Vasiću, najprej da vam čestitam Hvala. na pobedi. Ono što se dogodilo juče, na neki način, ne samo da potvrđuje raspoloženje građana, već na neki način je i dominacija vašeg načina rada. Ne bih da stavljam znak jednakosti među predsjednika države i vas, ali u relacijama ovim pilotskim vi imate svoje ime i prezime i juče ste ga potvrdili po sedmi put. Hvala na čestitkama. Ja želim i vama da čestitam na rezultatima. Rezultati koje je osvojila lista koju ste vi zdušno podržavali takođe nisu zanemarljivi, ali mislim da su vrlo nedovoljni za ono što su želeli, za promenu vlasti. Dakle, mi smo po sedmi put pobedili i to je u malom mestu kao što je Pirot istorijski rezultat. 51% glasova na parlamentarnim, isto toliko na lokalnim izborima je zaista veliki rezultat. Ja se zahvaljujem našim biračima, našim građanima. Ono što je falilo na lokalnom parlamentu jeste možda širi izbor lista, da se malo glasovi ljudi koji nisu hteli da glasaju za nas razliju, jer lista nasilnika je na lokalu osvojila zavidnih 30 i nešto procenata, a na parlamentarnom nivou svega 23. Sve u svemu, ja sam zadovoljan rezultatima jer smo samostalno ponovo osvojili većinu, ali naravno da ćemo mi pružiti ruku svima osim pirotskim nasilnicima. Svečani je trenutak, inače da vam odgovaram iz pristojnosti, da li sam ja podržavao jedne, druge ili treće. To se videlo u vašem izveštavanju, dakle, vaša lista je bila bukvalno dominantna na vašim medijima, ali to je zaista vaše pravo i ja se ne ljutim na tome. Čak šta više mi je drago što sam uprkos tome predvodio pobedničku listu, koja je bila dominantna u svakom pogledu. Neću da vam odgovorim, ali ću da vam dokažem podacima. Koliko smo vas pratili, koliko smo druge pratili. Eto, toliko. Oni koji su čitali vaš portal su sve videli, nemate potrebe da sad o tome pričamo. Ne, pa Dakle, niste počeli temu, ali neću. ja sam iskreno čestitao na rezultatima. Dakle, Meni? da, rezultati vaše liste i liste koje ste zdušno podržavali su zaista respektabilni. Ali, rekao sam, nedovoljni za pobedu. Dobro. Ne prihvatam čestitku, jer oni pak kažu da sam više vas forsirao i to je moja pobjeda. Dobro, idemo dalje. Šta smatrate osnovnim i najznačajnijim za vašu pobjedu? Pa ja smatram da je osnovno najznačajnije što smo imali prezentaciju naših rezultata, što smo vodili jednu pozitivnu kampanju i što smo dokazali da u Pirotu ima ljudi koji vrednuju taj rad. Za razliku od liste koja je prikupila nezadovoljne ljude, ne znam zbog čega, ali to je poruka nama da razgovaramo sa tim ljudima, da analiziramo rezultate i da u svakoj izbornoj jedinici vidimo šta možemo u narednom periodu da učinimo više, da bi ti ljudi koji su nečim nezadovoljni opet glasali za nas. Imate li papire sa nekim ciframa da ih kažemo? Pa to su rezultati na jednom papiriću, naravno da imamo zvanične. Dobro, izvolite. Pa rekao sam vam, mi imamo na lokalu i na parlamentu gotovo identičan rezultat, 51%. Lista takozvana protiv nasilja ima na parlamentarnom nivou u Pirotu 23,4%, a na lokalu 10% više. I to je za analizu. Kao što sam rekao u uvodu razgovora, verovatno je falilo, nekoliko lokalnih lista je falilo. Mi smo na prošlim izborima imali, čini mi se, čak 9 lokalnih lista, sada imamo samo 4. Tako da se usmerila neka vrsta referendumskog raspoloženja da li mi zaslužujemo da dalje vodimo grad i zaslužili smo. I ta atmosfera se stvarala i kod vas u medijima i na društvenim mrežama, ali dobro, pobedili smo i to je najvažnije. Imali ste veoma aktivnu kampanju, obilazili i tako dalje. Šta ste čuli od naroda što će vam biti za nauk za dalje? U celoj kampanji u kojoj smo bili čuli smo mnogo reči pohvale za ono što smo uradili, a nama je za nauk za dalje da razgovaramo sa onim ljudima koji nam u kampanji nisu govorili čime su nezadovoljni, da saznamo od njih čime su nezadovoljni i kako možemo da poboljšamo svoj rad.
jer ja mislim da smo radili časno i pošteno, da smo Pirot pretvorili od grada koji je bio taman, u grad koji svetli u svakom pogledu, ali hoćemo da ljudi budu još zadovoljniji, dakle da na sledećim izborima imamo podršku blizu 60%, a ne kao sada 51%. Ste povlačili liniju tokom ovih meseci nešto dana, šta je Vladan Vasić, grad Pirot? Ne razumem vaše pitanje. Da li je postojala linija između takozvane, ja ne volim taj izraz, zato sam ovako pitao, funkcionerske kampanje i onih vaših svakodnevnih aktivnosti? A to, pa mi smo zadnjih mesec dana bukvalno izbjegavali funkcionersku kampanju. Na mestima gde sam se ja pojavljivao sam se, tako ste mi potpisivali kao kandidat za gradonačelnika. Nisam otvarao ni jedan događaj, ni jedno otvaranje radova nije bilo, dakle naravno da je to bilo razlika u tome šta je kandidat, šta je onaj ko vodi grad. Mada ja imam sva prava da radim to i da prezentujem naše rezultate, jer ja sam predsednik privremenog organa, a privremeni organ je u isto vreme predsednik grada, odnosno gradonačelnik, predsednik skupštine i predsednik gradskog veća. Biće vam sigurno potrebno za dalje, s obzirom na to da život teče dalje, već od danas novi poslovi, nove obaveze, novi planovi i tako dalje. Da li ste te poruke koje su stizale smestili u ovu analizu, konfiguraciju stanovništva, ko je bio zadovoljniji ovim periodom? Ljudi koji su u gradskom jezgru ili ljudi po selima? Zadovoljniji su bili oni građani kod kojih tek treba da radimo infrastrukturalne radove u mnogo većoj meri, jer su verovali da će ponovo voditi grad, a nešto manje rezultate smo dobili u gradskoj sredini, tamo gde smo najviše radili, iz nekog nezadovoljstva, po meni još uvek nepoznatog. Verovatno su dobili sve što su želeli, pa su rešili da se malo eksperimentišu u vođenju grada ili neki drugi razlozi. Dakle, to je nama za analizu. Još jednom kažem, vaša lista koju ste podržavali je dobila respektibilan rezultat, ali daleko od toga da može isto ozbiljno da uradi u budućnosti, a dobiti sedmi put za redom izbore u malom gradu, sa svim teretima koji taj mali grad nosi, i dobiti ponovo 51% podrške, je zadovoljstvo za mene i moje saradnike. Šta mislite da sam ovaj glasački listić slikao i da sam ga doneo danas? Da li bi mi se izvinio? Pa ne, vi imate pravo da glasate kako želite, da vam posla ne bi se izvinio, jer iskupljenje na glasanju nije dovoljno za ono sve što ste radili u prethodnom periodu, a jasno ste podržavali nasilničku listu mnogo manje nego što oni to zaslužuju, ali kažem, to je vaše pravo, kao što je vaše pravo i vaše porodice, vaših drugova, saradnika i svega ostalo. Da li tako način abolirate i način izveštavanja ostalih pirotskih medija? Pa ja sam se skoncentrisao bio na kampanju, tako da mislim da su ostali mediji više nego kvalitetno izveštavali o svima. U ostalom, ne čujem da se neko od njih žali. Da li ste pratili kako smo mi juče ušli, da tako kažem, u izbore i prošli sigurno 30-ak izbornih mesta? To je dan, izveštavanje o izbornom danu je nešto sasvim drugo od predizbornih aktivnosti. Ali kažem, neću sad ulazim u to, to je vaše i imate na to pravo. Dobro. Obećali ste, ja sam vas malo prepitao, u principu nikada nisam imao nekoga ko snima ono što ja radim. Tako da Milo Solić i ovo njegovo, protumačit ću tako, ne znam nekim što su. Da li mislite da ću ja da izbacim nešto od ovoga, pa je zbog toga... Ma ne sumnjam da ćete izbaciti bilo šta iz tog razgovora, što bi izbacili. Zašto snima? Pa ne znam, želi čovjek da imamo arhivu naših budućih intervjua. Dobro, za kraj. Počeo sam, dogovorili smo se, ima svega, da za neki dan vi ćete odrediti termin, da dođem i da o svemu detaljno porazgovaram. Važi, vi se sećate tamo negde 2005. 6. 7. godine, ne sećam se ni ja više, kad ste bili na veznom traktu, da sam ja došao u šali i žargonu rekao da sam spreman da dođem u Zmajevo gnezdo.
I ponovit ću to, spreman sam da dođem kod vas na razgovor u Zmajevo gnezdo, da razgovaramo. Jel ovo i dalje Zmajevo? Ja mislim da jeste. I potpuno o svemu iskreno, kao i uvijek što sam razgovarao sa svim novinarima. Kažem žargonski u Zmajevom gnezdu, jer znam vaše raspoloženje prema opštinskoj vlasti, ali nažalost niste uspeli da je promenite. Možete mi ubediti kako je to raspoloženje, odnosno ne raspoloženje. Važi, vidjet ćemo se i razgovarat ćemo, ja sam zaista spreman kao i sa svima. Znate da sam razgovarao i sa novinarama iz N1, iz Nove S, zašto ne bi sa vama tamo poslao? Dobro, za kraj, ono što interesuje Piroćance, tako da je Miloš Solić je dobro da čuje, informacije već izlazi sa različitih mesta. Da su vaši koferi ispakovani. Pa moje kofere pakuju drugi već godinama, zato što znaju dok sam ja ovde da neće nikad pobediti, bez obzira kakvu podršku i od koga imali. A o tome kako će izgledati buduća gradska vlast, odlučivaću ja sa mojim saradnicima. Sedma pobeda. Da. Da li, šta se menjalo u vama iz pobede u pobedu kao novo saznanje? Kao neka nova energija? Pa to je dobro pitanje. Ja sam uvek imao energiju veliku u predizbornim aktivnostima, zato što su uvek izbori novi izazov, novi ispit za vas i prolazili smo te izborne cikluse kao test poverenja građana. Ovi izbori su bili takođe prilično napeti, nikad prljaviji. Neću da kažem da ste vi učestvovali u prljavoj kampanji, vi ste ih samo podržavali preko medija. Vi ste ih samo podržavali preko medija žestoko, ali oni su bili toliko prljavi sa društvenim mrežama, sa napadima na moje saradnike, na mene lično, sa lažnim optužbama, sa time da zovu naše odborničke kandidate Animir damama i tako dalje. Jedan nasilnički stav prema ženama, da nazivaju žene monstrumi, da koriste Facebook nalog humanitarne organizacije za političke svrhe, ali oni su već prošlost. Oni su od juče u 20 časova postali prošlost. A mi smo bili i prošlost i sadašnjost i budućnost ovog grada, tako da su izbori potvrdili da mi imamo nadpolovičnu podršku, što je u svim demokratskim zemljama ogromna podrška. Šta mislite koliko ima podršku kancelar Nemačke ili predsednik Amerike uz ogromnu izlaznost? Znači, juče je u Pirotu bila ogromna izlaznost, tako da sam ja zadovoljan sa preko 15.000 osvojenih glasova u Pirotu, to je zaista velika podrška u broju glasova, nikad veća. U procentima smo imali veću podršku od 2020. ali u broju glasova nikad veće. Ne želim da se branim. Moj rad je, vidi se. Pretpostavljam da ovde negde u papirima, ako niste bacili u korpu za smeće, postoji moja ponuda za ugovor o poslovnoj saradnji tokom predizborne kampanje. Da li ste bacili u koš ili? Ne, nismo je razmatrali, ali smo smatrali da nijednom od medija ne treba da plaćamo da nas reklamira, a ako su vas oni platili da ih reklamirate, tim pre gore i za vas i za njih. To znači već plaćena reklama koja nije objavljena i plaćena prekomerna podrška koja nije objavljena. To je zaista onda problem i za vas i za njih, ali to je vaše. Ne, kad imate vremena, proanalizirajte šta piše u ugovoru, pa ćete vidjeti koje su naše obaveze bile. Ja vam kažem da mi ni prema jednom mediju nismo imali plaćenu reklamu. Kad kažem mi, to je lista Srpske napredne stranke koju sam ja predvodio, pa nismo hteli ni prema vama. Ako ste se vi opredeljivali prema tome ko vam da novac, da ga više reklamirate ili da bude više prisutan na vašem mediju, to je vaše pravo jer ste vi privatan medij. Ali vam zbog toga ja kažem, pod navodnicima ili bez navodnika, vaša lista. Zavetnici su prihvatili ugovor, mi smo ih emitovali koliko su oni tražili. Nešto, ne želim se ja na zastupljenost kod vas. Ne, hoću da vam kažem, mi poslujemo na dohodovnom principu. Ja se ne želim na zastupljenost kod vas. Ja vam samo kažem da iz načina izveštavanja vaša lista nije uspela da ostvari rezultat koji ste vi priželjkivali. Kao što verovatno i na globalnom nivou, na republičkom nivou, lista koju su promovisali N1 i Nova S nije uspjela da ostvari onaj rezultat koji su oni priželjkivali. To je u današnjem normalnom svetu podela medija na opozicione, one koje prate na
neki normalni način vlast, potpuno normalno. I nemam ja zamerke oko toga. Dokazat ću vam u naravno dva sata da niste u pravu. Moja namera je bila da sa vama razgovaram o rezultatima izbora. I razgovarali smo i hvala vam na tome i razgovarat ćemo o svemu u nekim narednim danima. Kao što sam rekao, spreman sam na to. Hvala vam. Hvala i vama.